Ok, dame i gospodo, sada krećemo sa dosta kraćim tutorialima nego što je bio ovaj zadnji od 19 minuta kad sam smorio i sebe i vas. Znači idemo na 5, 6, 8 minuta, ništa duže od toga. Zadatak u ovom tutorialu je da shvatimo varijable i tipove podataka. Što su varijable? Evo ovako, zamislite da ima neki magacin i u tom magacinu postoje kontejneri u koje stavljamo određene stvari. Varijable su nazivi za te kontejnere. Znači, kao što svaki kontejner mora da ima svoju fizičku lokaciju, tipa rows and columns, to jest koja je polica u pitanju, tako i varijable imaju i tu fizičku lokaciju, ali imaju i to svoje ime. S tim što u programskom jeziku C i C++ moramo biti precizni šta ćemo tačno stavljati u te kontejnere, u te varijable. Pošto je C i C++, oni su dosta stariji od programskog jezika Python, na primjer, i tu moramo da budemo dosta precizni. U Pythonu ne morate da vodite računa o tipu podatka koji stavljate u taj kontejner, ali u C-u moramo da budemo precizni. Tako da, ako u kontejnerčić stavljamo broj, moraju samo brojevi. Ako stavljamo karaktere, moraju samo karakteri. Evo ovako, krećemo sa jednim kontejnerom, jednom varijablom za tip broj. S leve strane mora da stoji, gde mi je miš, mora da stoji integer. Znači malo indentacije ovde, malo horizontalnog razmaka, to dobijete s tabom i int. Integer znači integer, znači u taj kontejner stavljamo samo broj. Pa malo space-a i sad naziv za tu varijablu, za taj kontejner. Pošto stavljamo brojeve, onda možemo reći prvi broj ili first number. I nismo dužni da ubacimo broj u taj kontejner, to možemo i kasnije. Znači, ovo je samo deklaracija te varijable. Navođenje da ćemo je koristiti negde dole. Da ćemo više razmišljati i upotrebljavati je negde dole u source kodu. Pošto source možda ima 10.000 linija, a ovo je samo početak. Dakle, ovo je individualna bitna instrukcija i tu mora tačka i zarez. Šta se sad dešava ako mi nemamo vrednost za ovaj kontejner, nemamo nikakav broj tu, ali ipak hoćemo da kompiliramo program. E, onda ćemo dobiti, sve će biti ok, samo što ćemo tu imati warning, kaže unused variable first number. Unused, m je ne koristimo, a m nemamo ubačenu vrednost u taj kontejner. To ćemo da sredimo, nije problem. Sad se postavlja drugo pitanje. Kako ćemo mi davati imena tim našim varijablama? Da li ovo da bude, na primjer ovdje, da bude veliko slovo kad se počinje druga reč u varijabli, pošto je ovo dve reči, basically ili uopšteno. Da li ovdje da bude prvo slovo? Da li ovdje da bude donja crta? U principu, kada zaposlite se u nekoj firmi, što god da koristite, tamo koristite vi. Nemoj da talasate mnogo, zato da ne bi ispali mnogo pamet. Niko ne voli ekstremno pametne ljude. Na kraju krajeva to i nije vaša firma, kako tamo rade, tako i vi radite. To je neko praktično pravilo. A na internetu možete da upadnete u kojekakve flame ratove, gde se mogu enciklopedije napisati šta je dobro, koji pristup je bolji. U principu, kako počnete, tako koristite, samo nemoj da mešate te načine. Znači, vi možete da imate first number, a možete da imate i sledeće dve situacije. U principu šta god vam padne na pamet. Naprimjer, da ovaj prvi bude veliki, a da ovdje možemo da imamo donju crtu i number. Šta god da koristite od ovoga, koristite to u ostatku koda da se ne bi zbunjivali. Jer imena varijabli ne možete da ih mešate dole kako hoćete, nego kako ste ih naveli, tako ih koristite. Znači, ja ću da se držim, na primjer, ovoga ovdje. E, dobro. Tu nismo dali nikakvu vrednost. Idemo da napravimo još jedan kontejner, integer, na primjer, second number. I imamo te dve varijable, nema ništa u njima, ništa u tim kontejnerima, pa se postavlja pitanje šta će se desiti u C-u kad mi to koristimo, kad mi isprintamo te vrednosti koje u stvari ne postoje. Znači, koristimo printf funkciju, i sa leve strane te funkcije bit će kao neki custom report, deo izveštaja koji mi pišemo, a sa desne strane će biti prava vrednost kad je definišemo. Znači ovdje, custom report, mi ćemo reći first value, recimo. First value. Znači to je nešto što mi kucamo kao izveštaj. I onda malo praznog mesta i onda zarez, znači ovo je konkatenacija custom reporta i vrednosti prave.
Znači ovde s desne strane zareza kažemo first number i code editor nam nudi automatski te naše nazive, vidite. First number, pritisnete enter i on završi. Da li je ovo dovoljno? Ne, nije, zato što je ovo C. Znači kad kompajliramo ovo, bit će to cool, ali zaboravili smo nešto. Zaboravili smo placeholder. C je jedan od onih jezika koji zahteva placeholdere, mislim većina njih zahteva. To je mesto u našem custom izveštaju koje će biti popunjeno sa pravim podatkom. I njega stavljate ovde. To je percent %D. Zašto %D? Zato što to znači digit. Malo je uvrnuto, ovde koristimo int, a ovde %D za digit, ali tako je. Jer ipak ovo je izveštaj, a ovo je definisanje tipa podatka, data type. E, sad je naš custom report kompletan. Znači, ovo ovde će biti gađano sa nekom pravom vrednošću. Znači, ovo vam je kao minobacač i on gađa odavde i pogađa ovo kad pokrenemo našu aplikaciju, kad je kompajliramo. Šta se dešava sada, pošto u kontejner nismo stavili ništa, da vidimo, dobit ćemo nulu kao inicijalnu vrednost. Zapravo, ovo i nije toliko, jeste i nije dobro. Ranije, dok je C bio u razvoju, ovde se recimo dobije neka random vrednost koji je ostatak od nekih ranije operacija. Međutim, oni su sad to prebacili na nulu u novim standardima kako bi se bar znalo da je tu nula, a ne neka garbage value, garbage vrednost. Tako da je najpametnije, čim vi napravite varijablu, da odmah njoj date tu neku vrednost 123 ili šta vam već treba, ili 5000. Pošto se radi o celim brojevima, nema tačke i nema brojeva nakon tačke. Znači, integer su celi brojevi. E, sad ćemo dobiti u izveštaju dole first value 123. Evo ga, first value 123. Ajde da definišemo ovde, to jest ovo ćemo da drpimo. Pošto dole nam compiler kaže da ne koristimo second number, njega stvarno ne koristimo, znači samo imamo custom report za prvu liniju, onda ćemo da to i da dodamo dole. Znači, second value. I normalno, ovo ovde treba da prebacimo u second value. I dalje ostaje D, to je taj placeholder, to mesto koje će biti popunjeno sa nekom pravom vrednošću. Ovo vam je kao kad imate formular u opštini koga popunjavate i ono donja crta gde treba da popunite vi vaše ime i prezime i tako dalje. Znači, ovo vam je kao blanko izveštaj, blanko vrednost. Dobro, a je to da pokrenemo i šta se dešava? Evo ga, imamo i jednu liniju, jedan rezultat i drugi. Znači, i za prvi i za drugi broj. Međutim, ovo je spljeskano. Zašto je spljeskano po horizontali? Zato što u custom izveštaju nismo prešli u sledeću liniju. A to ćemo dobiti kada, sećate se, kažemo slash n, što znači pređi u sledeću novu liniju po vertikale. I sad će sve biti ok. Evo ga. Znači, to je dobro. Sada, postoji druga mogućnost. Kada vi pravite dosta ovih varijabli, a ne znate koje će oni biti. I sad, da li ima potrebe da vi kažete int na jednoj liniji, int na drugoj i tako dalje, dole kojih imate 50? Ne, zapravo možete i ovako da kažete. Int prvi, pa broj, pa drugi, pa treći, pa četvrti i tako dalje. Ne znam da kucam. Ali shvatili ste poentu. Znači, ne mora ići ono int, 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 nego sve navedete na jednoj liniji i posle im dole dajete prave vrednosti. U početku vi se ljudi zadržite na ovome, jeste da malo treba duže da se kuca, ali je jednostavnije i onako vizualno je lakše. A ovo ćete posle kad budete radili sa dosta varijabli. Znači, mislim da ste skapirali šta su varijable, kontejneri, to jest nazivi za kontejnere, i možete da ih ostavite blanko ili da im date pravu vrednost. Znači, skapirali ste kako se oni koriste. Nemoj samo da zaboravite ovaj zarez. On je bitan. I on mora da baš bude zarez, a ne neki drugi znak. Tako je u programskom jeziku. Oni koji su ga pravili, tako su definisali. I ovo je slučaj u većini drugih programskih jezika, jer svi se oni manje više naslanjaju na C. Znači,
Znamo šta su varijable, znamo šta su data type-ovi i šta su custom reporti i šta su placeholderi koji se gađaju odavde. Mislim, odavde ide tu vrednost. Šta je sa slovima? Da li možemo da koristimo int? Ne. Treba da koristimo char, skraćenica od karakter. Char i daćemo mu naziv sam char. E sada, tu treba da damo neku vrednost, možemo i ne moramo. Međutim, kad tu dajemo vrednost, mora da koristimo ne dvostruke, nego jednostruke navodnike. Radi se isključivo o jednom karakteru. Ljudi, znači samo jedan karakter i jednostruki navodnici. Ne može da bude string ovde, to je greška, automatski greška. Aj sad da koristimo to dole, ovako. Ovo ćemo iskopirati, ovo ćemo zameniti u second, u stvari sam char. I ne može više da se koristi d, zato što je to za brojeve, sad se koristi c. Jeste da je malo uvrnuto, ali tako je. Znači ovo su data type-ovi ovde, a ovo su placeholderi. I normalno gađamo taj sam char, da ja ne bi kucao mnogo. Evo samo ćemo da iskopiramo, n ostaje isti i da vidimo kakav je rezultat. Evo ga, sum char value, evo ga a. Šta se dešava ako koristite dvostruke navodnike, onda dolazi do ničega, znači problem, ne mogu dvostruki navodnici, bar ne u C-u. A šta se dešava kad ne koristite dvostruke ili bilo koje navodnike, onda dođe do problema. Kaže, a undeclared first using this function. Praktično greška. Čim vidite crveno, nema ni pokretanja, kamoli, to jest nema kompiliranja, kamoli pokretanja. Znači moraju jednostruki navodnici. I šta je sa, recimo, brojevima sa decimalom, to je sa pokretnim zarezom, e, onda ćemo koristiti float kao data type. Postoji i double. Double je duplo precizan, da se tako izrazim. Znači, nakon zareza imat ćete mnogo više tih decimala. Ali nećemo sad double da koristimo. Koristit ćemo float i nazvat ćemo ga third third number. I daćemo mu automatski vrednost, jedan, na primjer, 1, 2, bla, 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 tačka 5, 5, 6, 6. Tačka zarez, dali smo vrednost i ovo ćemo da drpimo. Ajde ubacimo ovde kod brojeva, recimo ovde. To neka bude third value. E sad, ne možemo da koristimo d, pošto nije ceo broj, sad ćemo da koristimo F for float, za float. I gađat ćemo normalno taj third number. Znači, nemojte da pamtite, ovo će vam doći vremenom. To ćete da naučite, da li je F, da li je D, da li je C, da li je LF i tako dalje. Ima toga dosta i ovde za data type-ove ima dosta, ali ovo vam je neka osnova. I šta smo rekli da se gađa, to je third number, pokrenemo. I evo ga, 1255.556641. Zašto 41? Zato što on dodaje da popuni te potrebne cifre na kraju. Znači, to je nešto što računar radi, vi ne možete tu mnogo da utičete na tu preciznost, to je ono kako on tamo smesti u taj kontejner. Jer C odredi kolika je u stvari zapremina tog kontejnera. Ček da vidim šta sam još hteo da vam kažem. U principu, to je to za ovaj tutorial, opet smo malo duže, ali nema veze, 100% ste skapirali poentu. Ako vam je nešto komplikovano, radite prvo sa integerima, pa posle sve ostalo, ali to vam je to. Samo nemoj da se zbunite, kad radite sa brojevima, celim ide int za tip podatka, dole koristimo d, za float, za decimale, koristi se f dole, a za karaktere koristi se char za tip podatka, a C dole u custom izveštaju. Samo polako ljudi, ali 100% sam siguran da ste ovo skapirali. Mora malo duže da se nego kuca, ali ok, ovo je C, on je star koliko? 40 godina, znači moraju da se navedu data type-ovi. U principu sve vam je to isto, kad pređete i na druge jezike, bukvalno nećete uopšte da razmišljate o tome. C je, što bi rekli, majka svega ostalog. Iako je i pre Sija bilo dosta jezika, ali šta ćete.
Dobro, event dosta je stvarno za jedan tutorial, opet sam odužio, nema veze, ali skapirali ste. Hvala na gledanju, šerujte ovaj kanal, pomozite meni, pomozite drugima koji možda nemaju za kurseve, neka gledaju ovo moje. Uštedit će, boga mi, par hiljada eura jer ima već oko 600 na ovom kanalu. Videa i na engleskom ima, mislim ima skoro 700, 750, tu i negde. Dobar posao smo napravili, hvala na gledanju. Sabujte se, lajkujte i vidimo se za koji minut. Ćao, čao.